Česte ljudi, evo nas u novom videu i danas, kao što možete vidjeti po naslovu videa, netko je doslovno zamijenio mozak od mami Long Legs i bila je u nesreći i sad ćemo vidjeti operaciju kako su je spasili, tako da ostavite like obavezno i idemo sada da pogledamo to. Okej, ovdje je neki laboratorij. Evo ga mami Long Legs, vidite kako, gledajte kako ima nešto, strgana je skroz, znači kablove je izvadio i kičmu, jeste vidjeli kičmu, what the fuck? Okej, šta će sad raditi sa mami Long Legs? Znači izgleda i stavljaju neku stolicu, kao što možete vidite, odvratno izgleda, znači jadna mami Long Legs. Šta ste joj napravili, znači, o, evo ga, vadio je kabal, okej, izgleda će popraviti, znači, ja ne znam, vidite, vidio se neki mozak ovdje na glavi, odvratno izgleda. Znači ovako, u tijeku je sad operacija na mami Long Legs i sad joj vadi na ustima, vidite ovo, what? Okej, vadio je neke šipke na ustima, ovo tu, okej, ovo sigurno boli, znači ja da sam mami Long Legs, mene bi ovo jako bolilo, ne znam za vas, da vidimo šta će sad napraviti. O, vadio je mozak, o, ne smijemo ogledat, ljudi, jel vi možete ogledat, ne pišite u komentare, meni je ovo odvratno izgleda, ček da pogledam, o, okej, jel vidite ovo kod mami Long Legs, znači kad je izvadio sad je doslovno bez mozga, znači sad je totalno glupa, zezam se naravno, ali izvadio je mozak tako da je glupa praktički, ovako, nešto je se pojavilo na monitoru izgleda, sad ćemo vidjeti. Ovo je nešto tipka čovjek, gledaj kako tipka, znači, o, izgleda da je prošao mozak, piše pas, to znači da je prošao mozak, da je uspješno, ne znam ja. Okej, evo ga, vadio je mozak iz ovog, iz ove krigle neke, iz vodene krigle, okej, stavio je natrag unutra i da li će mami Long Legs biti živa, sad imamo, da li će biti živa mami Long Legs, evo ga, otvorili su joj se oči širom, kao što možete vidite, GG, sada, okej, sad joj moraju zalijepiti glavu ili šta? What? Okej, izgleda je crta nešto ovdje, šta je ovo, kosa neka ili nešto, what? Aha, izgleda je, da, stavio je ovdje neku kosu, gledajte ovo. Još sad preboju rozo i bit će sve super, ono, kao da ništa nije se desilo, a zapravo je mami Long Legs trgana do kraja. Okej, da imamo, evo ga, stavio nešto, šta je ovo? Čujte ovaj zvuk? What? Kao paljevina neka se čuje, kao da je izgorila, znači. Pogledajte desnu ruku od mami Long Legs, znači doslovno robotska ruka, sad znamo da je mami Long Legs zapravo robot praktički, igračka, zapravo ona je igračka u tvornici. Šta se ovo kotrlja tu? Nešto je kotrlja ljudi na pećnici, šta je ovo peć, ne znam, nijem pisati komentare. What? Okej, ovo je jako čudno, ja sam sad skroz izgubljen, znači ovdje neka tekućina, šta će sad biti? Vadi ruku ili ovo crijevo neko, fuj ljudi, ja se ne ježio, odvratno mi je ovo, znači, odvratno. What? Gledaj kak se migolji, gledaj oko crvu neki gliste neka, šta? What? O, ja ću izgubiti možda neće, znači ja ne mogu vjerovat ljudi. Okej, stavio injekciju unutra, pitam se kakva je ova injekcija, šta je unutra, znači sigurno je sa deep weba, vjerovatno možete pretpostaviti. Okej, ubrizguje nešto unutra, ja ne znam da li je to za smirenje nešto. Okej, evo ga, tu je neka ruka šapa, spaja izla sa tim. What? Možda je to, možda je ta injekcija da je ne boli. U, evo ga sad Lemmy, znate šta je Lemmy, ono kad spajate metal žice. Izgleda spaja žice. Popravit ćemo te mami Long Legs u ovom videu, znači bit ćeš ti čitava nama, ali ipak je ona opasna. Znate šta ona može, ona dostro pauku mrežu vas stavi, ubije vas. Okej, ovako, vadio je ruku gore. I sad je stavlja, izgleda gdje... O, evo ga druga ruka. Okej, da imamo šta je, znači da imamo da li isti postupak. O, ovo nije ruka, ovo je noga. What? Ovo je noga i stavlja naravno ponovno, a mislio sam da je injekcija, znači opet izgleda Lemmy, znači prvo je zalemio ruku pa onda nogu, ili nogu i nogu, ne znam, ako griješim, pišite u komentare. Ovako, šta li ide sljedeće, znači kad ova noga završi, baš me zanima šta ide sljedeće, da li će ići tijelo, ne znam nija. Okej, stavljaju ju na neki papir, šta je ovo, okej, nemoj rezat, ne mogu gledat, ovo odvratno mi izgleda. What the fuck, odrezuju ruku, mami Long Legs, jel ti osjećaš bol uopće? What? Evo ga, stavio neke kablove, otkinio je još jednu ruku. Okej, otkinio je ruku. Gle kako izgleda njezin ovaj tu. Znači izgleda ko srce, jel vidite vi ovo? Baš ko srce izgleda. Ne, jao, mene zabolo oko, mene zabolo oko. Znači kad se, nemoj drugu, molim te čovječe, prestani. Izvadio si joj oči doslovno, šta više hoćeš. Čorava mami Long Legs, znači zelene oči ima, gledaj to. Okej, nećeš ovdje zalijepit, jo, zamislite da vam neko zalijepi oči, znači kakva je ovo operacija, mami Long Legs, šta ja gledam, znači, mami Long Legs, ako ti preživiš poslije ovog svaka čala, zezam se naravno, mami Long Legs je igračka, ukleta igračka koja napada ljude, ubija ih, i ona se popravlja sa ljepilom, logično kad je igračka, ali tako, samo što je živa igračka, tako da, vadio je sad trepavice, znači gledaj kak' ja trepavice imam, zamisli, gledaj ovo, znači imam ošće kod meni vadi trepavice, kućeš u usta, izvadio je crva iz usta. Čovječe, šta ti radiš odvratno? What?
Okej, šta je ovo, raširio joj trup? Znači sad izgledalo ko srce, a sad izgledalo ko neki, ne znam, nija vaza neka. Gledaj, vadio joj srce. Izvadio joj srce praktički, what? I kome ćeš pokloniti to srce? Hugi Vugiju, znači... Ja ne mogu vjerovati ljudi, šta ja upravo gledam? Znači, novo srce je stavio izgledalo. Okej, akije. Evo ga, očisto je se pomaklo ovako, to znači da je izgledala živa. Vratio srce ponovo, logično. I sad je zateže ovo, okej, okay, ja, šta mislite vi, da li bi vi mogli postati doktor i napraviti ovu operaciju na Mamelon Glex? Ja sam siguran da ne bi mogao, zašto ovo previše stvari ima, znači gle, čekić, pila, ovo tu ne znam ja, ljepilo, previše stvari ima, zeznuto jako. Okej, okay, sad on njoj briše facu, okej, okay, ajde pobriše facu da bude čista, zašto je bila prljava previše, da imamo šta će se sad desiti, znači, o, spajaju ruke, okej, okay, izgleda je uspio srediti ruke. I gledajte kako nema ovaj trup, pauk, kako pauk, ovo krug, ovako, unutar drži mrežu, pauk, i zaveže vas pauk u mrežu i gotovi ste. Nju stavlja to na facu, what? Neku kremu je stavlja, jel to je ljepilo? Izgleda da će nešto staviti, what the fuck? Okej, okay, stavio je neko ljepilo. Šta još nedostaje, baš se pitam. Da vidimo. What, ovo je neki pišto, šta je ovo nekom tam? Roza boja, aha. What? Aha, ide, joj, da, gledaj, bojio je kosu, doslovno, znači, obojio je kosu, frajer. Oh, fuck, znači, ja ne mogu vjerovat, Mamelon Glex je čitava, sad smo vidjeli kako izla operacija od nje, znači, doslovno, lijepo izla iskreno, znači, popravio si Mamelon Glex, bila je baš ono nesrećena, ja ne znam šta je se desilo njoj da ona bude tako uništena skroz, znači, zašto je trebala ovakva operacija, ko je to njoj napravio, baš se pitam, vi pišite u komentare, razvalite like. Ako vam se sviđa ovaj video, obavezno, znači još ću raditi reakcija na svakakve videe, tako da ovako. Okej, okay, oboje ovu mašnu u ovo i ovdje, nisam znao da Mamelon Glex ima ovo tu, ovaj prsten oko vrata, ovo tu, ovaj plavi. Okej, okay, šta još, fale ti trepavice, naravno, znači trepavice, fale, stavio trepavice. Okej, okay, da imamo kako će staviti trepavice, znači, bravo, okej, okay, odlično, odlično stavio trepavice, znači, nije gadno ispala, iskreno. Šta vi mislite ljudi, od 1 do 10 ocijenite kako je završila operacija, znači gledaj ovo, evo još samo ruž ovdje, ovako, našminkaju, znači evo iskreno vaše mišljenje o operaciji od Mamelon Glex, kako vam ovo izgleda, znači meni, ja dajem 10 od 10 zašto super je popravio Mamelon Glex, dobro je napravio operaciju, ovo je dobro prošlo iskreno, ja sam mislio da će Mamelon Glex poluditi u sred operacije, napast njega. The fuck? What the fuck, okej, okay, sad sam se malo stresao, nisam očekivao, ovo je bilo glasno jako, proglo mi ušu malo. What the fuck, ovo je bilo jako glasno, ljudi, Mamelon Glex je nešto rekao, ne znam ja što je ona ispričala sad, i napala je, ušla je u kameru. Ljudi, ostavite like ako sam se svidio video, vidimo se u sljedećem videu, ćao!